Ovo je treće javljanje iz Krupca. Stefan, dečko pored mene, evo ga, juče se javio. Ja sam razgovarao sa Bojanom Ivkovićem i rekao da ću da dođem ovde na lice mesta. Stefane, dobro jutro. Dobro jutro. Ti si iz treće smene. Da, da. Zbog ovoga se probudio. Hvala ti da mi budeš pravi domaćin. Hvala. Ajmo, idemo. Jel vi ovo beležite kao neke ulice? Kako se ovo beleže? Pa ovo se voli kao nekategorisan put, bar ja tako mislim. Aha, kako ga vi u Krupcu zovete? Sokak. A? Sokak. Sokak. Ma dobro, da. Nego to je koji kraj Krupca? Pa sad nema tačno naziv. Nemate, dobro. Evo ja da snimim. Bojan Ivković je tražio. Znači, gde ima? Ova svetiljka ima tu. Da, da, to ovde. E, tako, ta svetiljka ima. A sad dalje, ajmo. Dalje nema. Ovde nema svetiljka? Nema, nema. Tu nema. To je prvi stup gde nema. Prvi stup. Pa ima li bar negde tu? Nema uopšte. Evo nema ni sledeće. Ima samo ona tamo, kod pumpe. Da. Samo ta? Samo ta i ovamo pauze. A ovde nisu ni postavljali? Nisu, tu ne bilo ni ranije dok su bile ove obične stare. Nije bilo? Nije bilo uopšte ni ranije dok je bila ova stara rasveta. Aha, da. Isto nije bilo. Samo su bile... Pa nisu bile planirane sijalice ili? Nisu uopšte ni postavljane, znači tu je uvek... Pa šta, ste se raspitivali vi u distribuciji? Dobro jutro! Dobro. I vi živite u mraku? Stefan mi kaže da uveče nemate svetiljke. Nema. Nema, evo, ova bandera, pa dve, pa skroz tu. Tu nema ništa. Evo, vam ove dve bandere. Evo, idemo da vidimo. Hvala. Idemo, Stefane, dalje. Pa dobro, ali do kraja imali bar neka da radi? Do kraja ima ove sve rade do kraja, ali ovaj deo je problem. A odakle rade? A evo ova sledeća gore. Ovamo isto nema. Tu nema ništa, nikad nije ni imao. Tu nikada nije bilo? Ne. I tu žive ljudi? Žive, ali... Imali dece tu? Slabo, znači. Slabo. Ovamo. Ne, imali školaraca da idu u školu odavde? Pa ima, ali ima. Ima roditelji. Dobro. Znači, tek ova radi? De, to je prva. To je prva. I posle na tamo, na svaku ovu banderu ima svetlo. Pa dobro, Stefane, pobogu. Ako je moglo ovde, zašto nije moglo ovde? Pa da, da se napravi pauza između ove dve, makar ovamo, jer ovamo je daleko van. Aha, čekaj, ali ovo... Pa dobro, eno ga ona tamo isto, betonski stup. Da, da, ovo sve na tamo ima na svaku. Gde ti je tvoja kuća? Na kuće ovo. Tu? Da. I ti kada izlaziš, kad kreneš? Brak, ja sam baš snimao ove slike što sam vam stavio. Aha, poslao si. Ja sam ovde negde stajao i do dole viš, do svet. Videla se te ikona tamo na kraju? To je ta na kraju. Dobro, znači ovde ima. Dobro, baš sad sunca. A gledaj kako su ovde obeleženi parkinci, šta je tu? Pa tu je ova mlekara čirka. Aha? Mlekarova čirka. Aaa. Svaka čast. E, znači ovo radi, sad ćemo da vidimo koji je broj. Ajmo zajedno. 9, 6, 8, 2, 0. Da. 9, 6, 8, 2, 0. Možda će to da im bude važno. I ova radi. Da. I to je to. A naviše ima? Naviše ima gore onaj... Oni osvetlili šume tamo. Ima krst Sveta Petka. Aha, da. Tamo što se obrok obeležava u septembru. Znači, a, da, tamo, da. Tamo je poslednja gore. Do Svete Petke? Da. Dobro, mi ćemo od ovde. Ne moramo dalje. Evo, to je to. Ajde da vidimo koji je broj. Postavljam prvi sledeći. Evo ga. Ajmo. 00897. Da, ja sam obrnuto tamo čitao. 00897. I to je sigurno tako nadalje.